Dogovora u Briselu nije bilo. Razgovori se nastavljaju, ali i ne može da se razgovara o međusobnom priznanju, priznanju nezavisnosti i ulasku Kosova u Ujedinjene nacije. To neću da potpišem. O svemu drugom može da se pregovara i razgovara. Radit ćemo na implementacionom planu, dok sam predsjednik ni formalnog ni neformalnog priznanja Kosova nema. To je sinoć za javni servis izjavio predsjednik Aleksandar Vučić. U kakvoj je poziciji Srbija? Šta će biti sa zajednicom srpskih opština i kako će se dalje odvijati dijalog Beograda i Prištine? O tome razgovaram sa profesorom doktorom Predragom Markovićem, direktorom Instituta za savremenu istoriju i Zoranom Milivojevićem, karijernim diplomatom. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala vam što ste ovde danas sa nama. Predsjednik je sinoć rekao da pregovora nije bilo, da je papir predat po principu uzmi ili ostavi i da je jasno predočeno šta će da se desi ako se plan odbije. Također smo čuli da postoje stvari koje nisu prihvatljive iz plana. Kad to sve znamo, kakva je sudbina evropskog plana za Beograd i Prištinu? Treba mi se spustiti na zemlju zbog silnih reakcija vezano za to. Dakle, Evropska unija ima mandat da posreduje u dijalogu. Po osnovu tog mandata ona priprema sastanke i omogućava da se dijalog vodi. U tom smislu su i dali predlog jednog papira na osnovu koga bi dijalog mogao da se odvija. I najveći uspeh od preključe je upravo to što se dijalog nastavlja. Ovo što je u uvodu... Znači, to je okvir u kom se dijalog nastavlja. To je nešto što omogućuje da se dijalog nastavi, koji je bio zamrznut, evo znamo, već godinu, dve, tri unazad. I to je to. To je rezultat. Ono što se preključe desilo je rezultat, ako hoćete, i realne politike i realnog stanja. I kad to kažem, imam u vidu da je na stolu bila zajednica srpskih opština i da je to prethodno pitanje i ostalo i sada je, da tako kažem, u nadležnosti posrednika, ne u našoj, da obezbede da se to ispuni, jer se to mora ispuniti kao preduslov. Tako je. I to treba imati u vidu. Može se razgovarati o Kosovu i Metohiji u budućnosti i na osnovu papira, bilo čega, ali ono što je ranije dogovoreno mora da se primeni. Nije isto Kosovo i Metohije sa i bez zajednice srpskih opština. Nije isto stanje, nije isti položaj našeg naroda. Ne funkcioniše taj sistem na isti način. Zbog toga mora to prethodno da se uradi. I to nije slučajno. I to se najbolje vidi po reakciji Amerikanaca. Da mi sad ne izmišljamo ne znam šta. Amerikanci su reagovali, gospodin Escobar je vrlo precizan bio, nije bio srećan kako se to završilo, ja mislim zbog prištinske strane, i rekao tek sad dolazimo do dogovora. I to treba imati u vidu. Hteo bih nešto da kažem zbog svih ovih stvari koje su se juče naslušale i ovakve i onakve. U međunarodno-pravnom smislu, kada je reč o Kosovu i Metohiji, se ništa nije dogodilo. Ono je i dalje pod mandatom Ujedinjenih nacija protektorat iza koji važi rezolucija 1244. I to je činjenica koja je i dalje relevantna. I mislite da je to činjenica koju juče su... Pa neki su osporavali, komentarisali ovako ili onako, iz prostog razloga što je to ključna činjenica. Prema tome nastavljaju se razgovori imajući u vidu taj položaj Kosova i Metohije, ali u pokušaju da se dođe do onoga što je cilj Evropske unije, a to je pravno obavezujući sporazum koji je ugrađen u taj naš pregovarački okvir. Kakav će on izgledati, šta će biti, to mi ne znamo. Zbog toga i Amerikanci kažu, nema u papiru nikakvog međusobnog priznanja, naša je težnja to. I treba, mislim, zbog toga sve to treba spustiti na zemlju i posmatrati u realnim kategorijama. A kad je reč o narednom periodu, mislim da je u prvom planu prevazilaženje ovoga što je prethodno pitanje, to je zajednica srpskih opština, njena primjena. I opet kažem, nije naša obaveza, obaveza je onih koji imaju uticaj na Prištinu. Profesore, kako vi gledate na tu činjenicu da je predsjednik juče rekao uzmi ili ostavi papir? Ja kažem, ove dve stvari neću sigurno potpisati, ali je papir nepromenjiv. Pa mi smo izbjegli jednu zamku da mi budemo strana koja odbija pregovor. Znači, to što je radila Evropska unija je izuzetno nekorektno i sva odgovornost za uspjeh pregovora je sad na Evropskoj uniji.
Zato što, kao što je rekao ambasador Milivojević... Što je za nas dobro, je li tako? Pa, zavisno, mi mora da izdržimo te razne... Prvo, to jeste, izgleda i ucenjivački i nepravedno, ali mi mora da ostanemo u procesu pregovaranja. I ovo što je rekao ambasador Milivojević, osnova za dalje pregovore je ono što je već dogovoreno. To je zajednica srpskih opština. I ono što ljudi uglavnom previđaju da pregovori o Kosovu nisu stvar od jedne velike odluke, nego mnogo sitnih detalja, kompromisa o mnogim malim stvarima. I mi sada vodimo jednu veliku šahovsku partiju u kojoj se na detaljima poboljšava položaj srpskog naroda i države Srbije na Kosovu bez tih velikih rešenja. Za sada ta velika rešenja nisu zapravo aktuelna. Detaljima kao što je, na primer? Pa, na primer, zajedno srpske opštine ima mnogo stvari koje mogu da budu dobre za Srbe. Slušajući predsednika sinoć na temu zajednice srpskih opština i njegov očigledni pesimizam po pitanju toga da li će druga strana to realizovati, da li vi mislite da... To je sada njihov problem. I problem Evropske unije. Znači, Evropska unija i Amerika su stvorili jedno čudovište u Prištini, bukvalno jednu čudovišnu administraciju koja je potpuno neodgovorna prema međunarodnoj zajednici, prema svom narodu. I jedino je bitno sada da se mi pokažemo kao strana koja je odgovorna, koja je spremna uvek na pregovore, a to što oni nisu odgovorni, to je sad njihova stvar. To ne zavisi... Sada te stvari ne zavise od nas. Znači, mi možemo da kažemo da je Srbija uradila sve što se od nje tražilo, čak i više nego što bi bilo koja suverena država uradila u cilju postizanja mira i saradnje sa Evropskom unijom itd. I sada mi zahtevamo makar jedan razuman potez Prištine. Koji je dogovoren, odnosno potpisan? Ne, naravno. Znači, ako gledamo istorijat tih pregovora i odnosa, Priština nije ni jednu razumnu meru donela u zadnjih desetak, nikad u stvari, od kad su formirane te kvazi vlasti u Prištini, oni nikad nisu doneli miroljubivu i razumnu meru. Ako mi se sada, ako odložite, mi se nećemo baviti sa tim pitanjem. Nego čekamo da vidimo šta će da se desi. Zašto? Zato što, ako hoćete to, ne samo što je dogovoreno, nego što je i verifikovano na način koji podrazumeva obavezu, iz koje se ne može izaći osim da se primeni. Prema tome, to je sada na drugoj strani, na posrednicima, kako ih ja zovem. A da li je to jasno? Da li smo mi uspeli da promenimo percepciju, ovo što kaže profesor? Od preključe je potpuno jasno. Iz prostog razloga, ako se sećate, pre odlaska u Brisel, gospodin Kurti je rekao to nije na dnevnom redu. Ali u ponedeljak... Međutim, bilo je na dnevnom redu i ne može se izbeći. Jer nema šanse za bilo kakav suštinski dijalog u budućnosti ako se to ne realizuje. I to je stav srpske strane, a bez srpske strane ne može ništa da se reši. O tome se radi. I to je shvaćeno. Nemojte da obraćate pažnju puno na to što kaže gospodin Borelj. On pokušava da izbegne sudbinu prethodnice, gospođe Mogherini. 5 godina neuspešnih. Oni su ušli u predizbornu kampanju. Oni su ušli u vremenski cajtnot. Zato insistiraju na ovoj godini. Mislim da ne bude zabune. Prema tome, on je isključivo govorio o tome da je prihvaćen njegov ili njihov predlog za razgovor. I to jeste uspeh. Jeste, i bilo je dosta onako nejasno šta je on u stvari rekao. Ništa drugo nije pominjao. Ništa. Pa zato što mora se verifikuje neki uspeh. Pa Evropska unija je izgubila kredibilitet na ovim prostorima. Ne samo na pitanju Kosova i Metohije, nego generalno sa ratom u Ukrajini još više. Ovo je pokušaj da vrati kredibilitet i da bude faktor ovde neki na ovim prostorima. I to je taj pokušaj kroz ovo nametanje. Dakle, platforme za razgovore. Jer mi to nismo prihvatili u pravnom smislu, nego u političkom smislu kao osnov za razgovor. Zato se govori o implementaciji. Dakle, šta iz toga može da se primeni? To je suština.
I mi, naravno, nećemo primeniti ono što su naše rezerve. Crvene linije, zovite ih kako hoćete. Dakle, sve one odredbe... A je to može tako? Kako sigurno da može? A zašto ne može? A kako može drugčije? Pa zato što je početak razgovora, evo vam papir, uzmi ili ostavi, nepromenjivo je. Papir nepromenjiv kao osnov za razgovor. A sad trebate svaku tu tačku da primenite. Zašto dolazi Lajčak? Pa da je to tako kako sad vi interpretirate neke. Oni bi danas u Prištini imali državni praznik. Amerikanci više s nama ne bi razgovarali. Kako to ljudi ne razumeju? To je samo nastavak jednog dijaloga na osnovu jednog papira koga smo mi prihvatili kao osnov za razgovor. Jer tu ima elemenata raznoraznih. Tu ima recimo puno vezano za pristupne pregovore za Evropsku uniju. Kad se pogleda, mi smo se zakačili na dve, tri tačke koje mi ne prihvatamo. Dobro. Prima tome, o tome će se razgovarati. Pa zašto dolazi Lajčak sad? Pa da razgovara o tome šta i kako može da se primeni. Pa sigurno da može. Pa evo, 10 godina može da se nešto ne primeni, pa nikom ništa. Pa mislim... To htela da pitam, da li kredibilitet Evropske unije... Pa mislim da vam nešto... Nemojte da se ljutite, ali prekida vas ponovo. Nema veze. Naravno da može. A kako mislite da se to reši ako Srbija nešto neće? Govore o nekim sankcijama i tako dalje. I to je tema koja isto nije tako od danas do sutra. Prvo, nemoguće su sankcije iz 90-ih. To su bile sankcije Saveta bezbednosti. Ovde grupa zemalja sprovodi neke svoje interese, uključujući preko sankcijone politike. U slučaju Srbije, moralo bi se raskine niz sporazuma. Moralo bi da donesu političku odluku konsenzusom da hoće da uvedu Srbiji sankcije. Da je skinu sa liste za pristupne pregovore, da ukinu sporazum o stabilizaciji i pridruživanju. Pa to je proces. Znate koje su to političke odluke? Pa nije to tako moguće danas za sutra. To su ozbiljne stvari. To ljudi ne razumeju. Oni mogu nešto da uskrate što je možda bilo, da tako kažem, u planu da se nama da, recimo, vezano za finansije ili nešto, ali što izlazi iz okvira onoga što je dogovoreno ili što je precizirano sporazumima. Koliko mi imamo sporazuma sa Evropskom unijom? Mnogo. Pa naravno. A da ne pričamo o bilateralnim sporazumima sa nekim državama. Dakle, i kad govorimo o investicijama, pa nisu to samo investicije Evropske unije kao institucije. Ima investicija samostalnih država, ima država koje nisu priznale Kosovo, zašto bi se odricali od nekih investicija i tako dalje. Hoću da kažem, neću da dovodim u pitanje opasnost od tih mera, ali hoću da to spustim na zemlju, da kažem... U realne okvire staviti. Tako, u realne okvire, da to nije tako kako se predstavlja. Znate, ili jedna ili druga strana, radikalno. Nije tako. A da li je... Kako sad izgledaju ti sledeći razgovori, pošto smo se složili da je zajednica srpskih opština nešto što mora da se desi odmah, barem su to i poruke i Eskobara i nekih zvaničnika iz Evropske unije. Da li to znači da sad kad se dođe na sledeći sastanak mi kažemo, ok, zajednica srpskih opština? Pa naravno, pa to je i stav naše države. Znači, sada proći će meseci, prvo na Kosovu su izbori još malo. Pošto njihov jedini program je nacionalizam i Albina Kurtija, oni neće moći da sprovedu sporazum zajednica srpskih opština pre izbora. Tako da za prvo... Koji su u aprilu, ili tako? Da, tako da. Znači nekoliko meseci se najmanje odlaže sljedeći korak koji je sada na strani Prištine. Prema tome, za tih nekoliko meseci naša država će spremiti svoju strategiju. E, pa mi imamo, pašte, u tom papiru ima puno stvari o kojima možda se razgovara. Kako da ne? Pa ne, i može da se razgovara, ali moje pitanje, mi možemo da kažemo, ok, ali mi smo rekli da je prva stvar koja treba da se reši je zajednica srpskih opština. Ne, to je prethodno pitanje. Pa tako je. Mislim, bez toga nema nikakvog konačnog dogovora. A može da se razgovara o tačkama iz plana? Može i treba da se razgovara. I treba, jer tu ima puno stvari, recimo, kad pogledate oko te 4 slobode famozne koje su važne za nas. Evropska unija je ekonomska asocijacija, pre svega. Na tome ima slobodno kretanje ljudi, roba, usluga, kapitala i tako dalje. O tome može da se razgovara, o slobodi kretanja, o rješavanju mase pitanja. Mase, diploma, na primjer, šta ja znam, svašta nešto. Prema tome nije sporno da se o tome razgovara. Uopšte nije sporno. Da smo mi daleko od konačnog sporazuma. Jasno, ali kad predsjednik kaže da će pričati o implementacionom planu,
Da li to podrazumeva? A to su ti idete kako da se primene tih koliko ima 10 tačaka, kako da se primene, pri čemu ona jedna tačka ima čitavu jednu, da tako kažem, čitav jedan spektar pitanja o kojima možda se razgovara danas. To su životna pitanja. Nikakav problem nije da se o tome priča. Naprotiv. To interesuje svakog normalnog da se razgovara o tim životnim pitanjima. Od energije, hrane, do usluga, do normalnog življenja. Pa i da li mislite da nešto pozitivno može da se desi u skorije vreme? U tim aspektima? Kako da ne? Može masa stvari da se dogovori. Pitanje političke volje. Pa zato vas i pitam. Zato vas i pitam. Pitanje političke volje. Što se tiče naše političke volje, ona nije sporna. I mi smo to iskazali jasno. Preključe i nastupamo sa te pozicije. Ali postoje neka prethodna pitanja koje su činjenice preko koje se ne zavise od političke volje. Pazite, implementacija Briselskog sporazuma ne zavise od političke volje. Pa kako ne? Pa ne zavise od, mislim, ne zavise od naše političke volje. Ne od naše, zavise od njihove. Prema tome to rešite i idemo dalje. A da li će imati strpljenja? Evropska unija i Vašington? Pa to ne znamo. Pa šta mislite? Pa to zavisi od njih. Kako vam izgleda? Pa meni izgleda, ja prvo se slažem sa predsjednikom da Kurti ne može to da prelomi, jer je za to vezao svoju političku sudbinu i da će morati da primene neke druge mere tamo. Koje će mere da primene i kako, to nije na nama da sudimo, to ćemo posmatrati sa strane. Ali ono što je činjenica, ne može se ući u suštinske pregovore o normalizaciji dok se to pitanje prethodno ne reši. Da li će biti strpljenje za Prištinu? Pa, to je, oni su dosta nemoćni kad je u pitanju Priština. Šta da je rad? Jer oni bi, kad bi ozbiljno kaznili Prištinu, čitav projekat koji je jedan gigantski neuspeh Amerike i Europske unije bi bio doveden u pitanje. Znači, kosovska nezavisnost je jedan od najglupljih projekata u međunarodnom politici i javnom pravu u 20. veku i 21. veku. Prema tome, kako sada da kažu da su... Da je on jeste najgluplji. Da su napravili glupost. Tako da, zamka koju su sebi iskopali je epohalnih razmera. I da li vidite? Pa sada njima bi najviše odgovaralo da se mi izvinimo što su nas tukli. To je da im se izvinimo njima što su nas tukli i to je njihov krajnji cilj da kaže dobro, mi smo srećni zato što ste nam otkrili. Dobro, ali kad mi to kažete, da li je veći interes Evropske unije i Amerike da se ovo pitanje reši ili je veći interes da se sačuva privid da ovo nije, kako da vas citiram, najgluplji potez? Ne, ali oni kobajagi vode politiku. Znači, prvo, vi zamislite Evropsku uniju kao neku ozbiljnu organizaciju. Znači, to su birokrate neke. Evo, sam Lajčak. On je čovjek koji vode politiku suprotno svojoj državi. Tako? Slovačka nije priznala Kosovo. I sad, kakav je to čovjek koji vode politiku suprotno svojoj državi? I tako dalje, tako dalje. Međutim, pošto smo mi slabiji, mi mora sada da se pravimo da ih slušamo. A oni se prave da nešto rade i tako. I to je jedna simulacija koja zapravo jedino što mi možemo je da izbjegnemo nekakve, da izbjegnemo taj utisak da smo mi strana koja kvari sporazum. A naravno da to što svi kažu Escobar je nezadovoljan Prištinom, Evropsko rezervo Prištinom, oni mogu u Prištini za sada da pljunu pod prozor. Jedino što mogu je da čekaju da dođe neka razumnija politika u Prištinu, a to je malo verovatno. Naš faktor rizika je ovaj ukrajinski sukob. I to je nešto što mislim, izaziva kod nas rizik mogućih posljedica, negativnih posljedica, zato što se taj sukob ne razvija onako kako se očekivalo, moram da kažem. Dobro. I proizvodi posljedice koje... Ali se ni ne razvija nikako je bilo kod i uključenih strana očekivao, ću da kažem, ni po ruskom. Ali proizvodi dalje posljedice kod nas ovdje u Evropi i za interese transatlantske zajednice za ovaj region. Uloga ovog regiona u pogledu interesa se brzo reši, da se brzo uključi, svaki dan raste kako se taj sukob razvija tamo. To je problem naš i to je naš faktor rizika.
I zbog toga je cela ova priča opasnija nego što bi bila inače. I zbog toga je ovo nametanje, da kažem, opasnije i zbog toga i ima ove vrste nametanja. Ne bi ga bilo da nije ovako. A da li je to i nešto što može da pojača srpsku poziciju? Jer očigledno je Srbija razumna strana u tom. Tako, i principijelna do kraja. Tako da ako raste uloga našeg regiona, onda ako ima malo mozga u Vašingtonu i Briselu, možda ima, oni ipak bi trebalo da više poverenja pokažu prema strani koja se drži principa. A zato sam vas pitala, da li smo mi uspeli da tu percepciju preokrenemo, da smo mi uvek krivi? Pa, mi smo, naša država to dugo radi. Znači, mi smo mnogo ustupaka načinili. Mi imamo sad, izvinjavam se, profesor, mi imamo sad dva elementa koja, da tako kažem, uslovno su u našu korist. Zato što se ponovo principi međunarodnog prava nalaze na sceni, u našu korist, povodom Ukrajine i svega to. I to nije naivna priča imajući u vidu kakav je stav prema Ukrajini, kako je svet podeljen. To je prva stvar. I druga stvar, ovo što je profesor s pravom primetio, oni bez posledica po svoj projekat Nezavisno Kosovo ne mogu da uđu energično u rešavanje tog pitanja sa Prištinom oko zajednice srpskih opština. Jer onda svoj projekat dovode u pitanje kao demokratski, koga dokazuju da je država sa svim elementima demokratskog političkog sistema. Ako na silu to dovedu u pitanje... Pa dobro, ali s jedne strane vrše pritisak da se reši, a sa druge strane nemaju tu, to što ste rekli, spremnost da idu do kraja da reše. Oni u suštini vrše pritisak na nas i njihov glavni cilj, da kažem, je da slome Srbiju i da time sve reše. E, to sad izgleda da ne može i onda moraju da traže i neka druga rešenja. Od preključe je to na dnevnom redu. Isto tako, od preključe, ne znam da li ste uspeli da vidite i prištinske medije koji su ocenili razgovore u Briselu prilično depresivno po pitanju Prištine i Kurtija. Pa zato što Kurti luduje stvarno. Kurti za mene veliko razočarenje jer on nije lopav kao Tači i Haradinaj. Međutim, on je veći fanatik od njih. Tako da pokazalo se da neki put lopovi su bolji partneri nego fanatici. Lopovi su ljudi razumni, mislim... Ali da li vas čudi što su u stvari prištinski mediji videli ponedeljak kao pobedu Srbije? Pa zato što je Kurti u svojoj predizbornoj retorici rekao nikad zajedno srpski, ne damo ni Srbima ništa. Ali ne može, nijedna ozbiljna politika se ne vodi principom ne damo im ništa. Znači, politika je jedna... Moramo barem malo da damo, jel? Pa ne, ali oni su zaoštrili, jer Kosovo je zemlja bez ikakve budućnosti. I oni jedino što mogu je da luduju sa tim nacističkim parolama. Znači, oni ne mogu da obećaju ništa svom stanovništvu, sem zlostavljanje Srba. I sad je veliki problem. Kako sad da jedna potpuno ekstremistička tvorevina da se prebaci na neki razuman ton? Da kaže, jer prvo, svaki napredak Kosova, šta god da se desi, je vezan za saradnju sa Srbijom. A oni to ne mogu... I suštinski bi prištinski mediji okarakterisali sve kao gubitak, sem da je Kurti došao sa potpisanim međusobnim priznanjima. Pa ne može da dođe. Ne, nego pitam vas, to je jedina stvar u stvari u toj atmosferi koja bi bila pobjeda. Oni žive u jednom mehuru samoobmana i ideje da su prava država. Nisu, oni nisu. Kosovo je nešto što ne postoji na mapi sveta. Ne postoji takva tvorevina. Ne, oni su, političke elite su se sad suočile sa real politikom. Od preključa. I ocenili su ponedeljak kao poraz. I ocenili su da imaju, naravno, opozicija ima motiva da ruši Kurtija na ovoj priči, ali je i suočena sa real politikom i to se vidi iz istupanja njihovih intelektualaca koji su ozbiljni. Prema tome oni razumeju o čemu se radi. Da to mora tako da se reši. I da to mora da ide, dakle, tim koracima, preko tih poteza, da mora da se uvaži nešto od ranije, da se to realizuje, pa da idemo dalje. Pa dokle ćemo stići, vidjet ćemo. To je prva stvar. I drugo, realnost, pazite, to je koliko je to, to je 14 godina već nepotvrđene državnosti.
bez ikakve šanse da se to potvrdi i naredi 14 godina. E pa naravno, prema tome ulazimo u jedan kolosek real politike. Ja kažem da nema ukrajinske krize i ukrajinskog rata, to bi išlo sasvim na jedan drugi, jedan mirniji način, uz više uvažavanja real politike. Šta je moguće, šta nije. Ovako se to malo ubrzava zato što interesi velikih dolaze više do izražaja. Ali sa druge strane, ukrajinska kriza je vratila na 100 principe međunarodnog prava. Tako je. Znači, ako može jači da ti otme zemlju na Kosovu, što ne bi uzeo Donbas? Tako je. Znači, ako je princip šta vas briga, oteli smo vam, onda Moskva može da uzme koliko može da uzme. Pa znam, ali ta većina sveta koja je stala iza tog principa, stoji iza ovog principa u našem slučaju. O tome se radi. To je problem zapadnih centara moći u ovom trenutku. Upravo je profesor. Pa, ali je problem u kom smislu? Da žele da reše Beograd i Prištinu što pre, da bi to prestalo, da se vidi da smo tada prekršili međunarodno pravo? Ili sa kojim ciljem? Pa, kao što sam rekao, nemaju baš oni neki ozbiljan dogovor. Vi zamislite da su to ljudi koji, oni, evo što je rekao ambasador, pa ne, nego, recimo, njima je sad glavno da zadržate položaje u briselskoj administraciji. Znači, i oni sad glume, to je... Vi ste mladi, ne ćete se samoupravljanjem. Samoupravljanje je sve bilo dogovaranje. I sve se dogovara i nikad se ništa ne završava. Tako da, stavite su ličnu poziciju. Oni ljudi, ta evropska administracija se uglavnom bavi glupostima. Ali mora nešto da rade, da pišu nečemu izvešta. Evo, imali smo naša ideja i tako dalje. Pa šta onda očekujete? Pogledajte gospodina Lajčaka, on je 3 godine u mandatu, nema nikakav rezultat. Nikakav, pazite, ali bukvalno. Jel ima? Nema. Prvi rezultat, ozbiljni, to je taj papir koji je nametnut i koji dovodi sam sebe u pitanje načinom kako je nametnut. Znate, omogućuje dijalog, ali ne onako kako bi po kvalitetu mogao da bude. Baš zato što je nametnut. I to je jedini uspeh, evo, do sada. Dobro, ali ja ne razumem šta njima smeta ovo što ste mi rekli. Sada poteže se pitanje međunarodnog prava, to je jasno. Ali ja ne vidim da je to nešto što njima stvara bilo kakav problem da kažu Kosovo i dalje treba da bude nezavisno. Pa nije im smetalo ni 99. godine, ne smeta ni sada. Tako se ponaša velika sila, znate, koja ne shvata da se svet menja. Pa šta očekujete u istoriji od Rimskog carstva preko Napoleona, Hitlera, redom? Dakle, dok nije udario glavom u zid, nije razumeo da se svet menja i da nije prvi, nego da ima i drugih. O tome se danas radi. To je suština međunarodnih odnosa i svetskog poretka danas na danas. Onog trenutka kad su Rusi kao nuklearna supersila upotrebili silu, tog trenutka je potvrđen multipolarni svet. Da više nema jednog jedinog koga treba slušati. E sad mora i on to da shvati. Drugo, 1999. je načet osnovno pravilo međunarodnog prava nepovredivost državnih granica. I gledajte, Tajvan nije međunarodno priznat. Tajvan nije članica Ujedinjenih nacija. Prema tome, gledano sa kineske strane, Kina ima puno pravo na Tajvan. Mnogo veće nego što... Jer Tajvan čak u smislu... On čak ne smije da nastupa ni na sportskim takmičenjima, nego ide kao Tajpeh. Znači... Kao kineski Tajpeh. Kineski Tajpeh. Prema tome, u tom smislu, to gaženje prava Srbije na Kosovu će... Ukrajini je već prva kazna, a druga strašna kazna će biti Tajvan kad tad. Nadam se da neće biti kažnjavanja. Pa nema tu, posle priznavanja nema kajanja, što bi rekla posljedica naša. Da. Šta će se prema vašoj proceni desiti onda 18. marta i 20. marta? Ništa, pa razgovor je, evo, nastavak razgovora, neće se ništa desiti. Ništa, ali kad kažu očekujemo nešto konkretno... Šta bi bio znak dobro vojvodske strane koje nemoguće? Ide skoro 20. jubilej pogroma 17. marta. Jednog od najstrašnijih događaja u mirnodopskoj istoriji Evrope. Jer jedan uhapšen krivac za paljenje crkava i ubijanje Srba i... Nek uhapse jednog, da kaže, evo,
Znači, to je sigurno razbojnički. Paljenje crkve nije čin političkog protesta, to je kriminalni čin. Nek uhapse trojicu koji su napadali Srbe i... Imaju slike. Dobro, to bi bio gest dobre... Pa evo, za dve nedelje imaju priliku da pokažu da poštuju bilo kakav zakon. A kad Lajče kaže da očekuje nešto do 24. marta, šta bi to nešto moglo da bude? Sigurno ne ovo što ste vi pomenuli. Pa ne znam šta može, što bi mi žurili tad kao. Znači, mi smo pokazali dobru volju, mi smo pokazali da smo konstruktivna strana, šta sada? I loptica je na njihovoj strani. Tako, to traje 15 godina, traje 20 godina, kakve, 24 godine traje ta kriza. I sada ne može da se, to je neozbiljno. I taj Lajčak, ja ne znam, stvarno sram ga bilo. Izdoje i svoju zemlju, ne samo nas. Gospodin Lajčak je takvih izjava da očekuje da ima napretka izneo, ja ne mogu da ih izbrojim u ovih tri godine. Samo je razlika u tome što je ovo poslednja godina mandata. E, to je onda malo drugačije nego što je to bilo u prvoj godini mandata, koji je jednom pa drugi put produžen bez rezultata. Zaboravili smo gospođu Mogherini 5 godina i neuspešnih pregovora. Evo sad i gospodin Lajčak rizikuje to. Pazite, primaju se velike plate za to. Veliki politički ugled je tu ugrađen u celu tu priču bez rezultata. Evropska unija rizikuje da i ovaj mandat prođe bez rezultata. Inače, Kosovo je zaštitnički simbol, upravo je ambasador, nemoć Evropske unije. Zaboravili smo Catherine Ashton, pa Mogherini. Znači, to ne može da se setimo tih ljudi koji su ministri spoljnih poslova zajednice od 500 miliona ljudi. Ali do te mere je to zapravo slab entitet. Da niko to ozbiljno ne shvata. Pa ni oni sami. Gospodin Borelj ima problema i oko svog osnovnog posla. Znate, jer Evropska unija je u celoj ovoj priči skrajnuta. Da. Prema tome i to je pokušaj da vrati kredibilitet, makar na jednom važnom pitanju. Pa da, ali opet kredibilitet nije vratila kad su francuski i francusko-nemački plan i u stvari nije njihov plan, nego su oni usvojili francusko-nemački plan. Pa jeste. Opet Evropska unija nije izašla sa svojim planom. Tako je, tako. I pitanje je da li će imati rezultata. Kažem, ovo je predizborna godina. Znate, nemojte da zaboravite da je ovo ulaz u predizbornu kampanju što se tiče ove administracije, da verifikuje neki svoj rezultat. Isto kao što je i gospodin Biden počeo predizbornu kampanju posetom Kijevu i Varšavi. I kao što su izbori na severu Kosova zakazani za 23. Vidjet ćemo kako će i to da ispadne. April, da. Šta tu vidimo? Da li je vaša procena da će biti tih izbora i ako ih bude, da li će učestvovati Srpska lista? Pazite, oni imaju smisla jedino ako se hitno primeni Briselski sporazum i onda to omogući da se Srbi vrate u institucije. Sve drugo nema legitimitet. Koliko je to realno? Sve drugo nema legitimitet. Lično mislim da u ovim uslovima mogu opet da se odlože. Jer nemaju legitimitet, besmisleni su. Pa oni prave istu greku koju smo prijavili 80. i 90. godina. Mi smo na Kosovu ignorisali većinsko albansko stanovništvo i to nam se skupo osvetilo. Znači oni sad ignorišu na severu srpsko stanovništvo. Vi ne možete praviti nikakve institucije bez ljudi koji tu žive. Tako je. Mi bar damo kako se to završa. Tako je. Pa šta očekujete? Da li očekujete da će se desiti ti izbori? Pa nije bitno, zato što sada zapravo je veliki provizorijum u pitanju. Znači, što bi Srbi pravili kompromise dok se ne postigne osnovni uslov, to je zajednica srpskih opština. Onda se menja sve. Menja se način ko predstavlja Srbe, šta rade srpske institucije itd. Menja se i karakter institucija privremenih na Kosovo i Metohiji sa zajednicom, sa ugrađivanjem zajednice. To nije ista priča. Tome se radi. Zato mi možemo razgovarati o normalizaciji uslovima kad je to primenjeno. Jer ono stvara sasvim drugačiji politički ambijent i sasvim drugačiju poziciju i srpskog naroda i države Srbije vezano za Kosovo i Metohiju. To nije isto. A koliko je to komplikovan proces, čak i kada bi postojala politička volja da se
od strane Prištine da se realizuje zajednica srpskih opština. Koji su realni okviri vremenski u kom to može da se uradi? To zavisi, opet kažem, od posrednika i to kad ponovo pozovete gospodina Hila, pitajte njega. Ne, ali nisam vas to pitala. Moje pitanje je više, evo, hoćemo, evo, sutra kažemo, hoćemo da napravimo zajednicu srpskih opština. Koliko je taj proces komplikovan? E, pašte sad. Pašte, nije samo dovoljno da se izrazi politička volja, nego i da se primeni. Znači, mora da se ide u proceduru, da se ugradi u politički sistem. Zato vas i pitam koji je to proces. To sad zavisi, ja ne znam. Ali je dug. To je moje pitanje. U svakom slučaju podrazumeva angažovanje nekih organa, neke skupštine, pa da se ugradi u sistem Ministarstva pravde, propisa, zakona, šta ja znam. Jel Ustav mora da se menja? Obavezno. Zato što mora se pođe od Ustava. Ustav mora prvo da to ugradi u sistem, pa da se onda to primeni u zakonodavnoj proceduri. Koliko to traje, ja ne znam, ali mora se primeni. Ali je to dug proces. To hoću da kažem. A to je neko vreme, tako je. Pa znate šta, vekovima traju problemi s Albancima na Kosovu. Ne možemo da očekujemo nešto što traje 200 godina da rešimo za 15 dana. Ne očekujem. Više vas pitam da bi i gledalci i mi bili svesni realnosti da čak i da postoji politička volja. Proces rešavanja nečega što je dogovoreno pre 10 godina će da traje jedan izvesan trenutak. Tu je problem političke prirode. Inače, uvek postoje te hitne procedure i to može da se uradi. Pa za neko vreme može do leta, recimo, ako se sad prihvati. Problem je jedan mnogo dublji. Prištinske vlasti su u tako lošem stanju da oni ne mogu da naplate porez. Znači, problem je sve da pristanu na vrhu vlasti u Prištini na bilo šta. Njihova administracija je na nivou neke afričke zemlje ili Afganistana. I tako da je primjena bilo čega te komplikovana. Primjena bilo čega, a pogotovo ovo što ne vole da rade, kao da nešto učine dobro Srbima. Naprimjer, banalna stvar, popravka grobalja. Dobro. Svako srpsko groblje na Kosovu je uništeno. To je neverovatno, to se nigde nije desilo. U Drugom svjetskom ratu se to nije desilo. I sad Pa dobro, ali to je pokazatelj nemoći sistema ili nečeg drugog? Pa i jednog neverovatnog šovinizma i nemoći države. Znači, Nemci nisu dirali jevrejska groblja u Beogradu. Oni su srušili srpska groblja. Oni su, znači, gori od Nemaca u to smislu. I, naravno, svaka normalna vlast, da ne kažemo država, to je kompliment za Prištinu, bi popravila, recimo, groblje. Jer oni imaju i drugi problem. Oni imaju problem političke prirode jer se unutra ne slažu. Oni su, dakle, cela ta opozicija su suprotstavljena aktuelnoj vlasti. Svaki potez te vlasti će koristiti da ruši tu vlast. Pa dobro, ali sad ste nešto rekli što može i da se kaže i za Srbiju. Nažalost, ni ovde ne postoji politički nacionalni konsenzus. Da, ali ovde postoji apsolutna većina. To je, da, tako je. Mislim, i drugo, postoji ovde totalna, ja bih rekao, sa malim izuzetkom većina oko toga protiv priznanja Kosova. Prema tome, bez obzira šta priča, recimo, kod nas desnica, ali ona je na istoj političkoj poziciji kao i vladajuća struktura. Ja ne znam čemu se oni bune ako su juče čuli šta vlast neće. Prema tome, nije to problem. Dole je problem u funkcionisanju generalno oko svega. Tamo ne postoji saglasnost ni oko čega. O tome se radi. I sve je antisrpski. Svaki potez vlasti koji se može tretirati kao prosrpski odmah nailazi na branu. To ne može da prođe. Zato kažem, to je političku problem, nije institucionalni. To može da se sprovede onako kako se, recimo, nametne nešto Prištini. Iz Vašingtona tako se nametne i procedura. Budite sigurni. Nije to problem. Znači, to nije problem. To nije problem, ali je problem političke prirode. Prvo, otpor da se nametne jer se dovodi u pitanje projekat iza koga stojite i pokušavate da ga verifikujete. I drugo, otvara se unutrašnji problem. Mislim da je zaključak da će rešenje da potraje, da nas istorija uči da, što ste rekli, sukobi koji su trajali dugo vremena treba i da se reše. Pa dobro, naša je da stalno imamo inicijativu i da budemo strana koja pokazuje razum i spremnost na dogovor.
A ovo ostalo, to su komplikovane stvari korak po korak. I pričat ćemo još neko izvesno vreme o njima. Hvala vam mnogo što ste bili moj gost.